Pa sigurno da je značajno, pošto je to u svetsko prvenstvo najkvalitetnije takmičenje za naš uzrast, a i u A selekciji. Tu ćemo se oprobati sa najkvalitetnijim ekipama sa starog kontinenta i da evropsko prvenstvo može nam donese preagu u daljem toku karijera. Razmišljam, naravno. Ipak je to veliki uspeh, svi smo se spremali individualno sa klubom. Sad ćemo ovde da vidimo u ovih par dana ko je spremniji. Pa sad sigurno su svi dobri i kvalitetni. Sa Austrijom to igramo prvu utakmicu, mislim da će ona odlučiti najviše. Nemačka, gore, to se zna odmah i Ukrajina. Sad ne znam, vidjet ću. S Ukrajinom smo već igrali u prvim kvalifikacijama. Valjda će sad biti bolje. Pa nemam sad nešto specijalno. Uglavnom se skoncentrišem taj dan pred utakmicu, što bolje da odradim i to je to.